Bane Denčić. Tako je. Generacija. 63. četvrta. Koliko godina? Odgovaraju na pitanje. 60. Mi smo prošle nedelje proslavili 57. 57. Godine. Da. 3 godine. Da. Kako se zove ova gospođa? Zlatka. Koje odeljenje bilo? Zlata, ona je bila mešovito odeljenje. Mešovito. A ovo je Mirjanče. I ona je bila... Ona je isto zajedno sa njom. Mešovito odeljenje. A ovo je moj brat. Moj brat je bio moj drugar. Moj drugar. Jel slučajno brat? Pa to da pitamo Pavla i Zoricu, ne znam. Jes, treba da se pita. A ovo je Peča. Ja, Peča. Peča, a ti si bio muško. Da. Muško. Evo ga i ovaj. Jedini među nama koji čuva med i to uspešno. Med. I ima planinski dobar. A ovaj gospodin koji? A ovaj gospodin... Ovaj gospodin, i ovaj gospodin se izgubio, on je otišao gore na plinarski dom i osnovao neku... On je odbegao. Svoju firmu, on je odbegao i mislim da će svi njemu i ime da zaborave. A i njega će da zaboravim. Pogotovo što dolazim u šorcu na proslavi 60 godina. Koliko će ti što se kupiti? 13-oro. 13-oro. Tih junaka i junakinja 13-oro. Hajde ljubavi! Opa! Stare ljubavi! Mane je bio sliku. Mane ko? Veta tlijem iz jedne mamu. Deda, ko vam je bio razredni? Bane. Ajde, Bane. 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 Da, na meni. Pa bio svojevremeno bio Tales, pa je posle Bane, Kirić. Tales. 4 godine je bio. Ko? 4 godine, prvi rad. Ko? Tales. Tales. Vama? Bane priče. A Lazaro. Ko bi bio razred? Ka Lazabe. Vama je pre vama matematika. Ona bi bio razred. Pane, moj. Gde ste odelenje bio? Pane, mi smo bi, znači kad se, mi smo se pomešali u četvrti razred. Nada Daskalovića. Daskalovićka, da. Nada Daskalovićka. Ali pre toga bila... A ti, Milan, si isto odelenje? Isto. A, ne. Milane, ti, ko ti bio razred? Paune. Lazar Oku prvi. Paune. A zajedno... Prvo su bili, gledaj, znači bilo je... Mi smo bili zajedno. Da. Bili su, mi smo bili Mešovito, ni Beoče Čisto. Koliko su odeljenja bili? A, 4. 4. Mi smo bili 5. I na kraj se spojimo. Na kraj smo se sabrali. 4 odeljenja. Mešovito. Od 4 odeljenja ostalo nas 13-oro koji su bili uporni. Pa nije valjda, ima još, ali ne mogu da dođu. Da danas dođu, mislim, uporni. Ko je bio direktor tad? Direktor je bio onaj, ma kakav Vojčić? Ne, ne, ne. Ma lupajte, Živković. Živković, posle je došao... Novica? Novica bio. Pa je došao posle u Niš da bude direktor. Da. Zadnju godinu je Vojčić bio. Pa Vojčić je bio da godinu. Zadnji. Kad njega smo zvali na 55 godina. Zadnju godinu je bio Vojčić. Bio u hemijski tu sedam. Vojčić je bio dozi čovjek. Da, da, pa Vojčić. Pa ti si na 55. Bane, ti si u Nišu. Ja nemaš jedno prosto. U Beogradu, vi? Ja u Niš. On je na planinu, on je na brdu. Pa zato lepo izgleda, viš kako lepo izgleda. Pa očuvan. Čuješ ime? Direktor hotela, kako je vaše? Pa sveti se ti, ja znam. To je bilo pre 14 godina. Astorija. A posle sam... Ko beše mi? Astorija. Gde je onaj savez mašinskih inženjera tu? A vi gde živite? U Nišu. Milan živi u Pirotu. I on u Pirotu. Peča živi u Tijabaru. Peča, da. U Tijabaru, onda dole, na početku. Panja mi je muž. Kako je Mirjanče ne znaš? Znaš i to. Ovdje sto na vama preko puta. De ne, juče sam stigao. Božno ti sam i ovako. Bio sam gore. Da se revanširam njoj, ja nju ne znam. Kakav je Boris? Pošto je rekla da je Milan izgleda mlađa od mene. Pa ja... Ubila si me. Znaš, to ju ne znaš. To ju sad vidiš posle 50 godina. Ne može da izgleda. A ja sam zbog 2 paraci pele se piti. I 30. To li je neuzvraćena ljubav? Ma vlačimo se po komisi tamo, jer to je kada ovako nek žije. A na ekskurzije? A ne, tu mora da se bude
disciplinovani. Tako? Tu smo bili 10 mesta. Gde ti skloni ruku, tu ne pipaj se. Mi da se ovako kucamo živeli za naš blagosloveni Isus. Idete li u gimnaziju? Ovde, pa ja sam mislila da prošetam ovde. E pa ja sam sad čuo da maturanti mlađi od nas treba da plate 200 dinara svako od njih da može da uđe u gimnaziju. Da vidi gimnaziju. Da. Pa daj da sam rekla mojoj Ivan i ona drži... Ajde, profesor, šta kažeš ti? Pa ko da kažem? Pa čekaj, ti si bio profesor. Pa šta? Pa ja vezi ima sa sulaznici. Pa ne, ali kao profesor, pa ja... Ova generacija, Kenac. Da. 200 dinara svako. Žive, da može da uđe. A znaš šta je pokrivanje? Ovaj mi dade sa šlagom. Znaš koji je razlog? Kao za talentovanu decu. Dobro, dobro. Ma moj. A mi smo uvek postavljali neke dinara. Nek mu je laka zemlja, znaš i Batka Petrovića. Da. On je bio, pazi. Stala se je bio... Evo idu još koleginica, ajde, domaćini. Ovo je Roska.